godine. Nekako je prirodno da u tom periodu se deca stabilizuju i u vršnjačkim grupama, da ide ta sekundarna socijalizacija, da je važan i taj kontekst života i strukture vremena van porodičnog jezgra. Do sedme godine manje više to strukturisano u samom porodičnom jezgru, kasnije se to širi. Onda smo imali tu pandemiju da je to odjednom kao tlo da je neko uzdrmao. Dakle, prosto nije postojao taj segment gde bi se mlade ljudi povezali, udruživali, stekli neku vrstu pripadanja, povezivanja, delili na kraju krajeva. Mi sad pričamo o prevenciji, pa možemo naravno da produbimo i tu koliko je važno podeliti ono kroz šta nam se dešava ili kroz šta prolazimo. Imam utisak da u tom kontekstu toliko sve bilo nekako neizvesno, iskreno, haotično u pojedinim momentima, da naravno da su se ovi mladi ljudi osetili jednom izolovano, usamljeno i uskraćeno u tom smislu. Nastava je bila jedno vreme, znamo, i online. Prosto nije ni čudo što je nastava poremećena. Da li je moguće uopšte podeliti svoje osjećanja i ono kroz što prolazimo online, putem telefona? Ja moram da kažem da ja bih volila da se to mentalno zdravlje neguje više, da se prosto tome pridaje pažnja i kada smo uživo, ne samo, a zamislite u online sferi, izuzetno teško. Uživo prosto možda ljudi, odnosno deca koje imaju prijatelje ili su se povezala sa određenim društvenim grupama, mogu da podele ono kroz šta prolaze. U online sferi nije nemoguće, ali ono što meni praksa pokazuje, istraživanje će pokazati, limitirano je. Prosto nije to taj nivo neverbalnog deljenja, emotivne usaglašenosti i mislim da ne može da bude na isti način, mada moram da sad kažem, u vreme korone, odnosno COVID-a, brojna udruženja, između ostalog udruženja gde sam ja član, nudilo je besplatnu psihološku pomoć. Koje udruženje? Balkanska asocijacija za transakcionu analizu. Inače, i danas imamo jedan projekat, zove se S problemom na ti. Tim je od 5 ljudi, dakle, biografije, opet, mislim da je važno, stoje na sajtu, da znate kome u tom trenutku se obraćate i nekako smo se udružili da to bude integrisana pomoć. U timu imamo, dakle, i psihijatra, tako da smo prosto negde povezani da to bude etički, stručno, da prosto možemo da adekvatno usmerimo, ako je određeni izazov u pitanju, na određenu osobu, gde mogu, dakle, mladi ljudi, odrasli, dakle, opšta populacija, da nam pišu i da nam se obrate za besplatno psihološko savjetovanje i verujte mi, pišu. Pišu, radimo, odgovaramo, trudimo se da tu vrstu prevencije nekako iznesemo u otvoreni prostor. Jeste online kontekst, zato kažem, jeste online kontekst, ali mislim da je i on bolji da postoji, nego da mladi ljudi nemaju kome da se obrate. Nemaju kome da se obrate, da. Kako da mi sada u porodici, evo da pružimo neke konkretne savete, možda i roditeljima, kako prepoznati kod svoje dece? Svi misle da najbolje poznaju svoju decu, a onda ipak se iznenade kada saznaju na neki, da ne kažemo, tragičan način, ne daj Bože, ili od neke treće osobe da njihovo dete nije u redu, da se ne osjeća dobro, da ima neke crne misli i tako dalje. Kako da prepoznamo kod dece ili kako da prepoznamo jedni kod drugih? I to se dešava, da se partneri, ljudi u porodici otuđe, udalje, da imaju problema, da nekako nisu u stanju da ga podele. Pa, postoje, prosto mi znamo, ako poznajemo dobro osobu sa kojom živimo i komuniciramo, mi možemo da primetimo da dolazi do nekih promjena. Promjene mogu da budu individualne. Dakle, najčešće se spominje, dakle, kod mladih ljudi da je to povlačenje, izolacija, smanjeno komuniciranje, smanjena zainteresovanost za ono što se dešava s polja. Nekad to možda bude i više fokus na virtuelni svet, obzirom da, nažalost, živimo u vreme kada su savremene tehnologije nekako prvi izvor gde se pronalazi taj beg od realnosti, odnosno gde se
mladi ljudi utapaju da bi se nekako stabilizovali. Tako da, mislim, ako vidite da neko odstupa od neke rutine koje se uspostavila, da se dešavaju neke promene, da li u komunikaciji, da li u nekim emotivnim reakcijama, dakle, mislim da je onda to moment da se reaguje. Međutim, i koji je savjet? Šta uraditi? Kako prići takvoj osobi? Meni svi pitaju to kako da primetimo, ali zašto da primetimo tek kada do toga dođe? Kada ste, me razumete što hoću da kažem, kada ste u kontinuitetu u komunikaciji sa detetom, to ne mora da bude, naravno svesni smo svi da radimo, da imamo obaveze i da ne možemo non stop, ali ja uvijek govorim da nije kvantitet, nego kvalitet vremena koje mi sa decom provodimo. Kada smo zaista zainteresovani za svijet našeg deteta, da ga upoznamo, znači individualne razlike, individualne karakteristike, dakle da provedemo vreme da prosto posvetimo, aha, da razumemo nečije potrebe i da razumemo na kraju krajeva nešto kroz ta osoba prolazi u tom trenutku. Ne mislim sad a priori da moramo da rešavamo i da dajemo konstantno savete. Mislim da se nađemo u situaciji da prosto čujemo, da budemo dovoljno otvoreni da razumemo, ali ne svakih 6 mjeseci ili godinu dana ili kada se nešto desi pa primetimo sad te neke drastične promjene, okej. Treba da smo svesni, ne možemo sve da kontrolišemo i treba reagovati. Ali ja mislim da treba prosto kontinuirano upoznavati naše dete ili našu decu kroz različite razvojne faze. Ako smo ipak primetili, koji je savjet? Šta treba uraditi? Pre svega saslušati, ne nuditi gotova rješenja, ne davati, sad postoji tu jedan trend da se često dešava da ljudi pokuše da reše problem tako što teše na neadekvatan način, odnosno iz najbolje namere pristupaju, ali to je famozna toksična pozitivnost. Ma trgni se, ma šta ti fali, imaš sve, pa krene ono, pogledaj, ne znam, upoređivanje sa drugima ili tako dalje. Zamislite kako se onda ta osoba. Ta osoba je jedino što može u tom trenutku da se dodatno, tako i da se dodatno zatvori, da traži neke drugačije mehanizme. Mislim da je prvi dobar korak. Znači, ok, stručno lice i stručna pomoć je tu izuzetno važna, ali prvi važan korak je da se otvorimo ka tome da saslušamo i da uvažimo ono kroz ta osoba. Da pokušamo da razumemo. Tako je, ne moramo a priori mi da u tom trenutku umanjujemo značaj, da rešavamo, da nudimo gotova rješenja i savete, nego prosto da se otvorimo, da čujemo i onda naravno eventualno da uključimo stručna lica ili određeni adekvatan vid podrške. Ali prvi važan korak je da se otvorimo, da empatski, sa empatijom saslušamo i razumemo osobu. Mi imamo nekako nesvesnu tendenciju da projektujemo naše iskustva. Da kao, kad je meni bilo tako ili ja sam radio to i to. Ili da upoređujemo osobu sa drugima ili da umanjujemo značaj onoga kroz šta osoba prolazi u trenutku. Mislim da to je zaista kontraproduktivno. Dakle, druga osoba je osoba za sebe, nema veze sa našim iskustvima. Kako smo mi to razumeli, prošli, to je naš. Ne mora da znači da će to da pomogne drugoj osobi. Znači, mislim da je važna ta empatija, odnosno momena, da neko može da se oseti sigurno i bezbedno da sa nama nešto podeli, a onda da je dobije emotivnu podršku da će se problem rešiti, a ne da nudimo automatski da li rešenje ili da otpisujemo značajno ga kroz šta osoba prolazi. Dakle, negde bi prevencija bila između ostalog to da više osluškujemo i posmatramo jedni druge i da pokušamo da saslušamo, ali na pravi način i da razumemo kroz šta neko prolazi. Da li je ovo alarmantnije nego ikada da ako neko izgovori, pogotovo kada je reč o mladoj osobi, da razmišlja o suicidu, o samoubistvu, da to treba zaista ozbiljno shvatiti i kako onda reagovati? Ja uvek pristupam da to treba ozbiljno shvatiti, jer mi zaista ne možemo u tom trenutku da znamo da li je to, mislim, šta se konkretno dešava i koji je razlog zašto mlada osoba to izgovara. Tako da, jeste. Mislim da u tom trenutku tome treba ozbiljno pristupiti. I šta nikako ne treba reći takvoj osobi? Nikako ne treba reći, ma daj, šta ti je. Upoređivati je sa drugima. Tešiti je neadekvatno, u smislu imaš sve ili šta ti fali, gledaj ljude
koji imaju manje od tebe ili kako, ne znam, je moja baka ili kako su naši preživljavali, pa sad tri tačkica, ti eto imaš sve, pa si takav slabić ili razmišljaš na taj način. To su zaista vrlo, vrlo teške poruke koje osoba koja je u takvom emotivnom stanju ne može da procesuira i mislim da može da bude ovaj dodatno opterećenje. Tako da saslušajte, uvažite trenutno stanje osobe u kojem se nalazi i potražite stručnu i adekvatnu pomoć. Mnogo hvala što ste bili danas gost Studija B. Mislimo da je ovo izuzetno važna tema i ne želimo da se bavimo mentalnim zdravljem samo na dan obeležavanja, svetski dan obeležavanja mentalnog zdravlja.